pozdrav svima, ovdje je Mr. Helito, tako da je pesma na YouTube stigla i ako je dobra pesma, ostavite like. I tamo kao neko zvonce, subscribe. I ja, ljudi tamo kažu, super je bilo to, pa ja sam pevala to. Ako mislite da se ja šalim, da ne pevam to. Da ne pevam. Ja pevam to. I posle, kad pevam, ja obrišem onaj snimak. I stavim sliku. I stavim na YouTube. Tako da ljudi, veliki pozdrav za vas. Želim vam puno sreće, zdravlja, veselja. Mr. King je kući. Ja ću ponekad snimati klipove, ponekad pesme, tako. Kad mi dođe jedna pesma, ja narešem. Kradem u nekog i narešem. I ljudi, da vam kažem, pesma je od Kina. Kameru sam kupio. I ja to snimam sa kamerom, ne mogu sada vam pogađam kameru, ja snimam sa njom. I tako da ljudi, nemam šta da kažem, veliki pozdrav za mene i ljudi, očekujte pesme od nas, Mr. King, Mr. Helito, David, Tefiko, tako. Ajde. I ako vam se svidao klip, ostavite like, share, subscribe.